Mihajlo, rekao bih da sad prestoji jedan period koji će biti kombinovan sve jači treninzi s loptom, a evo i dolaze utakmice. Da, ovo je već došlo vreme da igramo utakmice, da se uigravamo za ono što sledi 4. oktobra, to je prvenstvo. Generalno, još nije to kako treba da bude, za nama je još mesec dan do početka prvenstva, utakmice nam i te kako trebaju, da se bolje upoznamo, da već ulazimo u ritam tih treninga i utakmica i to je normalna stvar i normalni tok, isti tok kao i prošle godine. U petak i subotu ćete igrati na turniru u Leskovcu, to je prva prepreka, da tako kažem. Tako je, znači igramo turnir u Leskovcu gde igraju ekipe Mi, KK Niš, Zdravlje iz Leskovca i Knjaževac. Generalno sa KK Niša smo igrali, najvratno ćemo prvu utakmicu da igramo sa Knjaževcem, ekipa koja ove godine ima ozbiljne ambicije da uđe u prvu ligu, tako da će doći sigurno u ozbiljnu sastavu, ali smatrajte i znajte da u ovom trenutku nije toliko bitan rezultat i bitan rezultata, nego je opet bitno da se dovoljno dobro uigramo i da vidimo koliko može. Ekipa je u razvoju. Tako je, toliko, sad se kradi kuća, a goste ćemo pozvati da vide šta smo radili tek 4. oktobra. Materijal za ovu kuću je dobar? Pa jeste dobar, ima nekih radnika koji neće da radi, tako kako se kaže, ali tako da kuće će... Morat ćemo da ih guramo. Tako je. I Nenadić i Skansi su rekli da imaju utisak. Dobro, Nenad to ne zna, ali Skansi zna da će se igrati brže, da je sastav ekipe takav da će se igrati brže. Hoće, igrat će se dosta brže, samo činjenicom smo jako mlada ekipa, najstariji jeste igrači 85. godište Matija i Skansi, Rašić 87. i Pende 89. Svi ostali su od 91. pa na gore. Tako da i sami znate da smo stalno mlada ekipa i vidjet ćemo, trčit ćemo, vidjelo se kada KK Niša, jako smo umorni, trčali smo dobro. Šta posle Leskovca? Posle Leskovca sledi možda trening utakmicu u sredu sa Knjaževcem, posle toga sledi... Sa kim? Knjaževac isto. A ovde ili? Ovde ili tamo, vidjet ćemo. Nakon toga sledi turnir u Knjaževcu, pa onda turnir u Nišu i onda posljednji nedelje ćemo organizovati ovde ili turnir ili neki dvomač. Tako da će biti oko 10-11 utakmica.